to jedna od modela škola za inkluziju i oni su bili među onim školama koje su pilotirale inkluziju i to je inače jedan dobar pristup. Meni se dopalo u toj školi što je jedna od učiteljica kada nam je izlagala svoj način rada, ona je rekla da oni imaju jedan sistem tako da uhvate, ajde da kao uhvatimo druga u dobrom delu. Znači, nije ideja i smisao da se tužaka, nego je ideja da se takmiče u dobroti. I vi kad takve pozitivne osobine kod dece razvijate, onda naravno da imate jednu harmoničnu situaciju. I još u toj Sremčici, ona je tako jedna zanimljiva zaista škola, imaju nešto što se zove zajednički zagrljaj. Oni kad tako se nešto lepo desi, onda se svi onako kao u jedan kao grozd okupe ili oko učiteljice ili oko nekoga koja je nešto dobro uradio i svi onda se zagrle kao ono fudbaleri kad se da go, znate. I to je baš onako zanimljivo. Jedina je opasnost da se to dete uguši od silne te ljubavi. Ali, znači, bitno je kako se postavite i da stvorite tu atmosferu, a onda, naravno, kad se problemi javljaju, onda da se reaguje timski, ako ne može sam nastavnik da problem reši. I, recimo, u dva odeljenja sam bila na dva časa, ja nisam uopšte primetila koje dete ima poteškoće u učenju ili neke u razvoju. Zaista je to tako bilo nekako sve teklo da se ta podrška njihova međusobna nekako ide spontano i vi ne znate da li je to dete ima teškoću ili možda se malo uspavao taj dan. Znači, potpuno jedna opuštena atmosfera i niko ne traži krivca i niko ne lovi greške.